Selma putuje na fakultet. Ona putuje, ja kofer nosim, molim, težak je, al pošto njen je lično, ja i taj kofer volim. Selma na ulasku vosti je dobreć, nešto nježno, nešto što izaziva pozor. A rekoh samo zdravo Selma, molim te ne naginji se kroz prozor. Molim te ne naginji se kroz prozor.